Pozdrav ljudi, Kristina se kanala Pro Gaming. Ljudi, danas je otvaranje, znači, ovo je specijal skoro za 50 saba, znači mora da stigne, ljudi, klan 60. Znači, pao sam na banji drčana, znači nije moguće tijelo. 3 izgubi, znači nisam imao nijednu pobedu. Eto ga moj dek, eto ga drugi, to je Luka. Znam da je Luka napravio isto kao dek, ali to je moj drug. Isto ako napravio dek. Tako ljudi, znači ništa, ja sam na 7, kao i uvijek. Ček da registramo nešto da registramo, ćemo dajte više dovoljno. Ček, ajmo dajte. Znači, registrali smo dajte i ljudi, znači, sad mi da krenemo od ovih pričasti, pošto uopšte ne znam ima. Ovdje nema ništa specijalno. A ljudi, sad idemo na klan čest. A ja mislim da ću dobiti klan čest. Ček da imam, nema šta ima. Baga mnogo Supercell. Mislim, baga igrica, zato što je Supercell sada to napravio da, znači, čim je novi update i onda hodno baga dok se to sve popravi tako to. Ljudi, ne znam, ja mislim da treba. Znači, ništa ljudi, znači otvaram klan čest, pa briga. Ako bude like, ja, ne znam, tako. Ja onda idem, evo, ako bude like, ja naglasim challenge, otvaram. Može, mislim, idem dan 10 ova game, može? Može, idemo. 1040 golda, dobro. Mega minion. 11 minima. Dobro mi nije potrebno. Ljudi, 12 reda. 12 reda. 2 epika. Ako bude regi, Nije više. 240 ovih jebanih bre. Znači sam ovo level 8, znači moram da koristim njih. Onda Inferno Talus koji će mi kužiti. I dobio sam mega minion. Dobro, ovo mogu već. Treba mi. I pogledajte, mogu vidjeti, znači sketo na 3. level. Čim sam vidio ova 2 epika. Ne je bilo 4 epika, bilo bi leki. Ali, brate, znači, ček da napišemo post za JT. Post za JT. Nema ništa od Lante. Evo, what the fuck, Kale, znači, posle njega, znači, Kale ukripo si, i onda, znači, evo, sad sam njima napišao da ništa nisam dobio iz ovog klan česta, tako da, ne znam ništa, da nema moć. Nema ništa. Pa ništa, to je ljudi, to, još koliko je ostao za klan čest da se radi. Znači još jedan dan ima da se igra za klan čest. Ovo je bilo kratko otvaranje, znači, tako da, ništa, to je to bilo. Ako ste htjeli postavite like, share, subscribe i bit će bilo otvaranje i bit će, znači, svega. Tako da, Luka se spremamo, sve je tu namestio i bit će otvaranje, tako da, ako ste htjeli postavite like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu, ljudi.